Dođi, spasi me, pusto nadalje, jer bez tebe svaki dan je ludo kako. Ja bez tebe nisam ja, nisam ja. Kako ide ona pesma od one Bugarke? Ne razumem ja toliko razloga, ću ti sve, ne ostavljam je. Ne razumem ja toliko razloga za kraj. Ne kuni me, jer dovoljno sam platila za sve. Ne kuni me, uvijek imaš nju, ako je kraj. Da, volim me od vas. Nikoga ne odnosim ga janja, a to me kine tamo. Imaju dobro onu pesmu, ono Škorpije, dobro pesmu. Dupla Škorpije, tako su dobro pesmu. Da. Kako da ne spavaš posle ovog, da se ne opružiš u krevetu? Kako, ljudi, kad ovo puca? Ali uvijek sad kad kaže.